Čekaj, da li je ovo moguće? Čudno. Ja sam imao jako dugo. Šta da radim? Znam. Igrat ću malo Brawl Stars. Da vidimo. I pozdrav svima ljudi. Ja sam Mr. Chicken. Danas ćemo da igramo malo Brawl Stars. Da vidimo prvo šta imamo u šopu. Opa, token doubler. To mi treba. I ovo ništa nećemo da kupimo. Sada uzet ću ovo, idemo Gem Grab. Gem Grab. Bum. Znam koga ću da uzmem. Vrlo nemam... Ok, nemam pojma koga ću da uzmem. Možda Poka. Njega sam malo preapririo na Power 6. Inače, ako se pitate zašto ovo snimam, zato što je ovo u trendu i svi to rade. Pregledi su bitni. Opa. Mrtvi smo mi. Već znam. Op. Ili nismo? Zato što sam ja mnogo dobar. Jesam li to ja dobar ili smo i sa pratnici mnogo loši? Hiu! Fuck. Ovo će bude zaznati. Hiu! Ne! Pobit će nas sve ovaj Frank. Benio! Ovo je nas uništio. Mi se spojujemo, oni nas. Jup, nema nas. Nećeš? Umri! Dobro. Ok, za sada nećemo da igramo Poka još neko vreme. Neću još nikad da ga igram. Evo, skoro ćemo dobijemo jednu kutiju. Što je super. Igrat ćemo Brokera. Ok, ništa nije ok. Ali zato ok. Šta je bre lupam? Ovaj Poko nema pojma da igra. I neko mi je... Dobro, nije mi ukrokio. Ipak. Jeste. U pomoć! Bić! Umri! Tako je, bolje bi ti bilo da umreš. Aha, tako je, umri. I mislio sam da će da umreš. Kad ti ja tako naravim. Ti možda da umreš. Bam. Umri! Oslobodi boombox. Jubox. Bi. To je bilo blizu. Ali još samo 2. Da li ću ja moći da imam brzo. Uzmi taj jedan. Tako vi niste bitni. Niko nije bitan. Ja sam bitan. I tako se postaje doktor igrice. Inače sam to star player. Jej, 40 smo dobili. Ok, ajde štedi veliko otvaranje. Tu imamo jedan duž showdown sa gospođicom Piper. Sad ću da izgubim jedno 50 trofeja. Baterija me smara.
Sad ću izgubim jednu 50 trofeja. Garantujem. Ja sam retardiran. To igramo sa malim kancerogenom. Ovaj tim, Karlom. Naviku smo tim izvali, izvinite. U posljednjem vreme mnogo igram League of Legends. Nemojte mi zameriš. Opa, koliki damage. Opa, vidite samo ovaj damage. Biće nas zbog mog velikog damage-a. Zbog mog velikog damage-a ja sam mrtav sad zbog mog velikog damage-a. Ajde, 6 sekundi, preživi. Bravo, super si odradio. Sad ćemo da umremo. Mi ćemo njih da ubijemo. Koga ja lažem? Beži, to je moje. Zašto mene uvek prvo ubiju? To mi nije jasno još uvek. Ajde mališa. Ajde beži mališa, nemoj da te ubiju mališa. Jedan to. Ovaj mališ je koristan. Ovaj mališ nema zna da igra. Za razliku od mene. Ha. Mnogo sam smiješno, znam. Šta radim? Igram Piper na blizinu. Igram da, drugi smo. To je dobro. Bitno je da smo drugi. Pošiš ovo ostalo. To level 31. To idemo. Potrošili smo sve token doublere. Idemo. Ponekad se stvarno zapitam šta ja radim. Aj čuti vrtom. Uzet ćemo sada... Šali. Idemo po pobedu. Koga ja lažem? Ajde lažem vas. I zato dobijem preglede. Baš mi neka fora. Ajde, Dugene, Gini, kako god. Udri to malo jače čoveče, nemoj si takav. Sad nam uzeli zbog tebe ovo. Nešto sad ovdje ukempam. Što da imamo? Surprise, mother... mene će da ubije ovaj Mortis. Ubio, mene bar ne ubio. Kako divno. I sad će ovaj da umre, zato što je Karl mnogo bolji od njega. Ovaj Gini nema pojma da igra. Ko mu kaže, vrte, ja mu kažem. Ja veze s vezom, ne. Umri! Ne, zašto moram da igram čeli, zašto? Kome je naterao, di? Šta će biti? Okej, posle male pauze kad sam odustao od snimanja. Kakva je mala pauza, sve ste vidjeli. Nije fair bilo. Sad ću da uzmem Red Bulla. U stvari neću. Uzet ću... Budalo! El Budala. On je tu da spasi ceo svijet. Od mene. I mojih loših fora i akcija. I mojih loših klipova. I, pa da, mene. Evo ga tamo Luka neki. Pozdrav za tebe Luka. Čudio bi me samo da si bacio pregled na ovaj video. Daj mi to, beži. Beži. Haha, ja sam... El Budala. Ovaj Spike nikad da mi uništi zato što sam El Budala. Haha, bio. Haha, hoće neko tim. Hoćemo squad? Ne.
Sad da živam. O neki kinez, šta je ovo? Ha, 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 ha. Tarzan! Ja sam Tarzan! Ne, nisam, ne, neću da budem Tarzan. Ne želim da budem Tarzan. Biti Tarzan je loše! Biti ja je loše, eto. Ćao, mama. Šta ti ovdje smrdi ovo?